Zdravo, zdravo, dragi moji, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Najava za 198. epizodu serije Manet je tu. Seher plače i govori da neće biti mirna dok ne otkrije ko je sve to uradio njenoj sestri Kevser. Jaman govori šta ko je moj brat prouzrokovao toliko boli. Seher pita šta se desilo sa njenom sestrom, a odgovaraju joj da se jako loše osjećala, da nije bila psihički baš najbolje. Ali Zija izgleda da je malo poživčanje, počeo da urla i da vrišti, da govori: prevarila si, prevarila si, gurnuo sam i Kevser, gurnuo sam Iqbal, ja sam kriv za to, ja sam ih ubio. A Seher to sve čuje i ostaje šokirana. Da li Zija ima samo jednu od epizoda svojih ili zaista on kriv, a ne Iqbal, saznaćemo do kraja prve sezone popularne serije Emanet. Seher pita Jamana da li veruje u sve laži koje su se naslušali o njenoj sestri, a Jaman govori da će uvek biti tu za nju. Izgleda da ovo par još epizoda će biti mnogo zanimljivo.